Dame i gospodo, dobroveče i dobrodošli u još jedna odgovore Niške televizije. Naši večerašnji gosti, Slaviša Dinić, Koalicija za Niš i Miloš Grozdanović iz Niške priče. Gospodo, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Ja obično na početku pitam, kako ste ljudi? Ajmo s leva na desno. Uvek može bolje. Uvek ima prostora za bolje. Ja se trudim da budem dobro. Jel pišete? Trudim se i to, kad stigne. A kad nađete vremena? Otprilike ujutru. Ujutru se? Rano ujutru, pre posla. Ustane malo kad drugi spavaju, kad ne zvone telefoni, kad nema ničeg zanimljivog na televiziji, onda se nađe vremena. A mislite da na televiziji obično ima nečeg zanimljivog? Desi se ponekad u kasnim večerima. Evo, večera se, na primjer, dešava nešto što je zanimljivo. A o čemu pišete? O čemu god stignem. Zavisi šta mi se nađe kao zanimljiva tema, a Bogu hvala, živim u zemlji u kojoj uvijek ima nečeg zanimljivog. Ima. Gospodine Diniću, i vaša stranka i stranka gospodina Grozdanovića ima to Niš, Niški za Niš, o Nišu i šta ti ja znam. Da li će fokus vaše političke priče da bude fokusiran samo na Niš? Pa jeste, lokalna orijentacija je u pitanju. Pokušavali smo da rešavamo nešto i na globalnom nivou, ali se nije pokazalo uspješnim. A činjenica je da u Nišu i okolini nešto ima baš i to malo više. Tako da je neophodno da se posvetimo Nišu sa potencijalima koje imamo, sa ljudima koji su ostvareni u životu, koji znaju šta i kako treba činiti za svoj grad i za svoje komšije, za svoju mesnu zajednicu, za svoje selo i za svoj grad napokon. Rekli ste, pokušavali ste da rešavate globalna pitanja. Da li mi iz Niša ne umemo da rešavamo globalna pitanja ili nam neko drugi ne da? Pa, ili o čemu se tu radi zapravo? Ako smo iskreni, treba priznati, ne umemo, definitivno ne umemo. Jer kada dođemo sa našim partijskim kolegama, sad pričam za neko prošlo vreme, uvek su nekako nadmoćni, a mi nismo kadri da se izborimo, nismo dovoljno drski, mnogo smo pitomi, mislim, na ove sa severa, i nismo kadri da se izborimo. Ali kažu, na jugu je vrelija krv. Pa jeste, ali kada je u pitanju politika i interes, onda su naši ljudi skloni da se nekako prodaju za neke elitne stvari i da onda te gradske interese... To znači da nije samo da ne umemo, nego smo skloni prodaj? Pa skloni smo mi mnogo čemu što nije, a nažalost naš narod ima kratko pamćenje, ne pamti dugo, brzo zaboravlja neke stvari i onda dozvoljamo da političke partije mešetare, da se ne održavaju ona obećanja, pogotovo predizborne, jer tada se mnogo šta obeća, a kada krene realizacija, onda nema ništa od toga i opet prođe par godina, uđe se u novi izborni ciklus, kreću ista ta obećanja od mnogih drugih partija, opet ko dođe na vlast ne realizuje to. I zbog toga jeste bila i moja ideja i mojih istomišljenika da konkretizujemo ono što radimo, da isključivo svoj rad posvetimo lokalu. Gospodine Grozdanoviću, da li se slažete vi sa gospodinom Dinićem? U ovom trenutku i u ovoj stvari sam potpuno na liniji sa gospodinom Dinićem, zbog toga što smatram da s jedne strane... Da li se slažete da mi ne umemo ili smo potkupljivi ili se lako prodajemo? Pa mi ne, pokazali smo da ne umemo, a sa druge strane nekako ne dozvoljavamo da vidimo da li nam oni brane, jer... Činjenica je da većina ljudi koji je bilo u prilici da vodi grad ili da odlučuje o nečemu nekako pre kaže Beograđanima hoćemo nego što nas oni pitaju hoćete li. Bar takav utisak imam ja, tako da nema potrebe da nas oni potkupljuju ili da nam nešto brane zbog toga što je činjenica da mi sami nudimo svoje usluge i uvek se nađe neko ko će... Gospodine Grozdanoviću, da li to znači da mi ne umemo da izaberemo ili smo jednostavno takvi? Pa mislim da imamo... Odgovorimo pre nego što nas neko pita. Mislim da imamo problem velikog grada i autoriteta. Mislim na ceo jug kao takav. Mi smo bili duže malo po Turcima od ostalog dela Srbije i mislim da je taj potčinjeni duh zaživao nama. I što kaže gospodin Dinić, mi jesmo, jesko kažu da je jug vrela krv, mi jesmo pitomi od njih i umemo da, pod navodnicima kažem, slušamo gazdu, odnosno da poštujemo dogovore i nadređene. E sad, problem je u tome što ti nadređeni neće da igraju na našu kartu, nego normalno svako gleda svoje interese, a mi, odnosno ljudi, da bi zadržali svoje funkcije ili odradili neki svoj lični posao, gledaju da njima ne bude loše, a sad za društvo kako će, šta će. To je možda i posledica onog socijalističkog društva. Gospodin Grozdanović reče da svi gledaju svoje interese, pa jel nemaju oni neke interese ovde u Nišu, gospodine Diniću?
Ipak je ovo raskrsnica puteva, ipak je ovo veliki grad, velika Varoš. Pa imaju i, nažalost, vrlo, vrlo retko, ali onda znaju da, da to reše na adekvatan način, ponude nam jednu kocku šećera i reše problem. Generalno, naš... Dok ste bili predsednik opštine, ste pristajali na te takve sitne ustupke na kocku šećera? Pa nisam, ali bez obzira... Vi vas glas da ste bili sasvim solidan, odličan, tako reći, ovaj predsednik opštine. Jeste, ali treba pomenuti da sam dva puta bio predlog za isključenje iz Demokratske stranke, čiji sam tada bio član. Zbog neposlušnosti? Jer sam znao da budem oko nekih stvari neposlušan. Sa kolegama u gradu nisam imao probleme, ali sa republičkog nivoa da. Znači, treba štititi svoj interes, da smo svi bili jedinstveni, ne samo u Demokratskoj, nego u svim strankama. Ne bi mogli da rade sa nama to što rade. Ne bi sve investicije, ne bi se sve dešavalo u Beogradu. Nešto bi se dešavalo i u Nišu. Kad vidimo, danas smo držali jednu preskonferenciju u posljednjih godinu dana, dakle od januara do 1. novembra ove godine, 19 privrednih društava, preduzeća je otišlo u stečaj. Samo sa teritorije grada Niša. Iz Niša. Koliko je to radnika? Ostalo bez posla. Radimo nove investicije koje dolaze vrlo teško i vrlo retko. Zaposlimo recimo 500 radnika, a 1000 radnika izgubi posao. Da li je tu Republika preuzela nešto? Da li je toliko firmi otišlo u Beogradu u stečaj? Da li u Vojvodini? Da li oni više brinu o svojim građanima nego li što mi brinemo o našim? To su neke stvari oko kojih mora definitivno i pozicija i opozicija da se slože i interes grada moraju da brane u Republičkoj skupštini svi podjednako. Dok tako ne krenemo da radimo, nema boljitka našem gradu. Gospodine Gozdanoviću, šta treba uraditi da se sve ovo o čemu mi pričamo do sad promeni? Da li menjati ljude, biračko telo, zakone, način razmišljanja? Šta uraditi? Pa najprije način razmišljanja. Ljudi moraju da shvate da moraju... A da li vi kao odbornici možete nešto da uradite? Pa mi kao odbornici možemo da radimo u okviru grada, a naročito mi koji smo odbornici iz opozicije imamo, tako reći, vezane ruke. Možemo pričati o tome koliko možemo ili koliko nam puta daju na skupštini minuta. Ali mislim da oni koji su na vlasti treba da povedu, bez obzira ko je bio, ja igrom slučaja nikada nisam bio na vlasti, za razliku od kolege sam na desne strane, ali mislim da oni mogu, ali mi se čini da ne koriste tu mogućnost i da je potrebno Nišu da dobije, bez obzira koliko to smešno učilo, jednog svog Palmu ili Nenada Čanka. Kako god, pa na kraju i Boška Ničića, mi znamo za te ljude kao neki koji su vukli, Verko Stevanović iz Kragujevca recimo. To su ljudi koji vuku svoje mesto i koji se sukobljavaju sa ljudima u Beogradu, imaju svoje jaje, okupili su ljude iza sebe, uradili su nešto i onda im čak i njihovi građani veruju. A kod nas sve to nekako ide traljavo i obično hvata nas takozvani sindrom trupalskih šuma, čime neko prođe naplatnu rampu, najsi iz trupale, postaje Beograđan naprasno i zaboravlja zašto je pošao u Beograd. Ja sam čuo za Bubanj potok, ali sad skratila se granica. Gospodin Grozdanović reče, vi bili ste na vlasti i bili ste na vlasti. Imate li utisak da ste uradili sve što ste mogli da uradite da za dobrobit Nišlije? Pa, realno govoreći, jedan mandat nije dovoljan da možete da uradite ono što želite. Ali je... Znači, treba vam još jedan mandat? Pa, trebalo je dva mandata da se pripremi teren, da se uđe u fazu. Nije jednostavno vršiti funkciju predsjednika opštine ili gradonačelnika, što je još komplikovanije. Iz jednog posla dođete u drugi, niste sami, postoje tu koalicioni partneri, morate mnogo da balansirate, morate da pripremite dokumentaciju, da uradite jednu strategiju šta je prioritetno od svega onoga što treba da se radi, odakle da se obezbedi novac. Ne možete sve iz svog budžeta, ne možete iz gradskog budžeta, morate strane fondere da privučite. I to je jedan veliki problem. Tako da taman uđe tu fazon, uđe predizborna kampanja, zatim nova koalicija, opet iz početka, retko gde se nastavlja u kontinuitetu da se radi. Evo, primetno je da imamo i u gradu. Koliko je Demokratska stranka bila na vlasti u ovom gradu? Pa u periodu od 2000. do 2004. pa od 2008. do 2012. Znači, 8 godina za poslednjih 12 godina. Za poslednjih 12 godina 8. I
neću da vas pitam, pošto... Ima i oni koji su bili 12 godina. Ima i oni koji su bili isto toliko, ali sve žele da svale to na Demokratsku stranku. Bez obzira, ja sam bio član i za ono što jeste uradila dobro jeste, ali mnogo toga nije. I ono što je po meni najveći problem u svemu ovome, biračko telo je to koje jeste, ali izborni zakon je nešto što je loše i što mora da se menja. Moramo da glasamo za gradonačelnika, za predsjednika opštine, za odbornika. Na ime. I sad ne znam, na ime i prezime. I to je prava stvar. Ovo je sve kombinatorika koja ne može da daje rezultate. A imamo što kaže gospodin Grozdanović. Da li je izborni zakon glavni generator naših problema ovde? Izborni zakon je pravljen onako na srpski način. Ama ništa nije jasno, sve može, ništa ne mora, sve se podrazumeva, ali ne mora da bude tako. I onda na kraju imamo jednu opštu papazjaniju koja se svodi na to na što se svodi. Slažem se gospodinom Dinićem da ljudi, pa čak i u Republici po meni bi trebalo da glasaju za ljude koje znaju. Ja sam pre par godina bio u Švedskoj kad su bili izbori za njihov parlament. Tamo u celoj Srbiji ljudi mogu da glasaju za sve kandidate. I ako ste vi recimo u Subotici, a poznajete mene, iz Niša, vi možete na glasačkom listiću da zaokružite moje ime i da ja iz Subotice dobijem glas za Republički parlament. To kod nas ne da nije zamislivo. Gospodine Grozdanoviću, kako tumačite činjenicu da, makar u ovoj emisiji, niko nije rekao suprotno od vašeg mišljenja? Znači, svi se slažu. Postoji opšti konsenzus da izborni zakon ne valja, a on se ne menja. Zašto? Pa, pretpostavljam zbog toga što svi vole da pričaju ono što drugi vole da čuju, a niko ne želi to da preduzme. Gospodin Dinić i ja smo napravili neke korake u našim bivšim političkim partijama i zbog toga što se nismo slagali sa time što smo radili, smo izašli i napravili neku svoju priču. A ovi drugi ljudi samo pričaju o tome i sede na vlasti. Evo što kaže gospodin Dinić, bi ima neki koji su 12 godina bili na vlasti, sada su na vlasti i njima dalje ništa ne valja, njima svi drugi vezuju ruke, oni ništa ne mogu da rade. I oni će dalje biti na vlasti i neće normalno menjati zašto seći granu na kojoj sedite. Tako da mislim da se to neće promeniti dok nas neko ne pritisne sa strane, što je veoma loše da čekamo da nas neko vuče za uši, ili dok sami ne shvatimo, odnosno dok se ne promeni sistem shvatanja, ali mislim da će to ići veoma teško zbog toga što, evo, ja sam pripadnik jedne mlađe generacije od koje ste vas dvojice, izvinjavam što tako moram da kažem, ali vidim da i među mojom generacijom ima ljudi koji već počinju da shvataju da ukoliko ne uđu u mašinu, da neće moći ništa da urade, a to je veoma loše. Jer mladi ljudi treba da budu oni koji će se buniti, koji će gledati da promene neke stvari. Pa makar ta promena bila i mala, ona znači iz generacije u generaciju, mnoge generacije su izgubljene, možda čak i moja, ne znam, ali bitno je da radimo, da stvaramo za ono što dolazi posle nas. Kako promeniti svest kod mladih ljudi? Šta treba uraditi da bi se to promenilo sve? Način gledanja, opet se sve svodi na politiku. Ja imam utisak. Znači, ako hoćemo da menjamo nešto, moramo da promenimo obrazovni sistem. A obrazovni sistem menja politika. Kako? Jeste vrzino kola, ali treba krenuti od porodice, pre svega od porodice, zatim od obrazovnog sistema, a u besparici nije lako ni jedno ni drugo. Kad niste u stanju da detetu obezbedite normalan odlazak u školu ili cipele ili patike ili udžbenike ili studije ili karticu za prevoz, onda imate problem. I iz kuće ne izađe dete vaspitano onako kako valja. Imamo desetak i više godina unazad, ni jednu školsku godinu nismo imali da nije krenula sa štrajkom. Ni jednu. Mislim da je ova bila prva u nizu od desetak godina. U toku godine skraćeni časovi, skoro tokom cele školske godine skraćeni časovi. Da li možete za 30 minuta da naučite isto što i za 40? Ali i ti profesori i nastavnici su isto nečiji roditelji, opterećeni istim stvarima kao i roditelji one dece koje one uče. Pa jeste, ali to je jedan problem. Ja sam i danas na konferenciji govorio. Mi imamo unazad 20 godina živimo ovako kako živimo. I prošli smo i ratovi, i ekonomsku krizu, i inflaciju, i sankcije, i sve to. I nismo našli za shodno da nekako planski krenemo da jednom podvučemo crtu i da kažemo u redu, prošli smo to što smo prošli, naša situacija je takva kakva jeste, daj da vidimo šta nam je činiti. I da planski izađemo iz jedne krize. Ja sam danas naveo na preskonferenciji, malo počeo sam govorio o očuvanju radnih mesta. Naše komšije u Hrvatskoj su imali zakon o podršci o očuvanju radnih mesta. Doneli su zakon 2009. i 2010. godine, a mi smo mislili da će nas svetska ekonomska kriza da mimo iđe. Pa su imali
timove koji su radili na tome da dok firma funkcioniše sa teškoćama, imaju mobilne ekipe, timove i pravnika i psihologa i stručnjaka koji su razgovarali i obilazili druge poslodavce, pokušavali da im pomognu na neki način, davali postice, ali ti postice su obavezali njih da ne smiju da smanje broj radnika, da isplaćuju poreze i doprinose. Znači, nalazili su modele. Mi ništa ne činimo. Mi za naše radnike iz građevinara, iz pivare, iz minovih fabrika. Izvinite, moram da vas pitam. Dođu ispred gradske kuće. Nemojte da mi zamerite. To vam posle. Nemam lošu nameru. Ali to ste se setili kad ste otišli u opoziciju. A dok ste bili na vlasti, niste pričali to? Jesam pričao i kod mene su dolazili ljudi iz Niteksa. Tada on je bio i na milion načina sam pokušavao da radim ono što je u našoj moći. Ali dok se Republika ne umeša, pogotovo gde su ta društvena, odnosno državna preduzeća sa tim kapitalom, pa od tih 19-20 firmi o kojima sam govorio, 13 je državnih. 10 od njih bilo u restrukturiranju. Dobili novac od države. Šta su učinili? Ko je to kontrolisao? Znači, grad mora da se umeša u to. Grad mora da vrši pritisak prema ministarstvu, ali stav mora da bude zajednički. Naši poslanici moraju da budu jedinstveni oko nečega. Mogu da budu... Gospodine Grozdanoviću, šta mislite o poslanicima koji ne zastupaju u Narodnom parlamentu Republike? Koji ne zastupaju šta? U Narodnom parlamentu Republike Srbije. Nas koji zastupaju. Nas koji zastupaju iz Niša. Pa zavisi kako kome. Ali... Da li mislite da su oni odgovorili svojoj svrsi? Pa svojoj jesu, a sad... Našoj, ajdemo sad malo semantički. Našoj nisu. Barem nisu svi ili barem nisu potpuno. Ponovo se javlja ista ta priča koja je postojala i u ranijim mandatima, da se glasa onako kako kaže partijski šef, a ne onako kakav je interes grada. Vrlo često dolazimo u situaciju da mnogi ljudi dignu ruke protiv odluke, odnosno za odluku koja je štetna za naš grad, zbog toga što jednostavno to tako mora. I kako se vrate posle u taj grad? Pa vrlo lepo se vrate i koliko mi se čini za svih ovih godina, od kako postoji višepartijski sistem u Srbiji, nikom ni glava, dlaka zlave nije hvala, mislim, ne treba ni hvala, nego da kažem figurativno. Oni se lepo vrate, nastave da žive svoj život i sve je okej. Oni rade svoj posao za koji su plaćeni, ali ne zastupaju interes naroda koji ih je birao. Tako da, to ja mislim da je na njima i da svako nosi svoje breme i da će oni odgovarati već pred nekim, ako ne pred glasačima, pred Bogom ili kome već, pošto pred zakonom neće zbog toga što oni zakonski ne radi ništa loše. Ajde vas pitam o jedno pitanje na koje otprilike naslučujemo odgovor unapred. Da li biste vi tako? Jer biste vi smeli da glasate i da li biste glasali protiv volje vašeg partijskog lidera? Ja bih smeo. Ja sam zbog toga izašao iz stranke jer ja sam se usprotivio protiv igre koju su nametali oni iz Beograda i to u trenutku kada sam bio na određenoj funkciji u stranci. Cela ekipa koja je iz Niša izašla je bila nekim funkcijama. Ja sam bio član glavnog odbora, dr. Predrag Jelenković je bio član predsjedništva, profesor Nebojša Ranđelović je bio potpredsjednik stranke i mi smo svi rekli da nećemo tako da radimo, da nam se ne sviđa tako, da nećemo da idemo po svoje mišljenje u Beograd i zbog toga smo u trenutku kada smo svi bili na funkcijama istupili iz stranke i krenuli da radimo onako kako smatramo da je dobro za interes građana Niša. Mi dan danas u Skupštini grada kritikujemo neke odluke vladajuće većine, a neki podržimo koliko smatramo da su dobre. Tako da nemam ja lični taj problem zbog toga što ja vrlo često volim da kažem ja nisam političar, ja sam čovjek koji se bavi politikom, jer političari žive od politike, a od politike ne živim. Tako da imam iza sebe svoje ja, izgradio sam sebe i mogu da živim bez te politike. Tako da ako bi mi se desilo da glasam protiv, pa se neko od tih šefova na mene naljuti i čak i da me izbaci iz stranke ili da me smene sa funkcije, ali na mene to ne bi uticalo. A koliko procentualno ima političara, a koliko ljudi živi od politike? E pa to je sad pitanje za sociologe. Znate bolje to. A zašto ste vi izašli iz Demokratske stranke, gospodine Dinić? Pa upravo zbog tih... Da li su isti razlozi? ...stvari, jer nemoguće je biti svoj i morate da slušate naloge iz centrale stranke. Znači, da li mi znamo bolje od vas šta vam je činiti u Niškoj televiziji ili koje probleme imate ili ko je za vas najbolji od šefova, rukovodioca, direktora ili čega sve. E, to se dešavalo u strankama
S jedne strane... Ali imate nivoe svuda. S druge strane, uvek imate ljude iz vaših redova koji znaju da klimaju glavom bez problema i da daju podršku i da budu slepi poslušnici i to je problem. Dakle, ja mogu slobodno da kažem, znajući sve ove naše poslanike, da dugi niz godina već nisu odgovorili svom zadatku. A problem je što nikom ne polažu račune. Apsolutno nikom. Ima tu čast... Ali gde je izlaz iz toga? Kad se nešto učini... Ništa nisu uradili, nikom ne polažu račune, mi živimo kako živimo. A gde je izlaz iz toga, gospodine Dinić? Pa izlaz je najverovatnije kad dođemo do dna i kad se malo svi prosvestimo. Pa nismo dotakli dno. Pa još uvek. Kad se tone, onda jedno... Znači još možemo da tone. Još može, jer mi se saginjemo 20 godina, pitanje još koliko ćemo, ali to isključivo zavisi od nas. Ja nikad nisam sklon da kritikujem da su uvek drugi krivi. Mi smo krivi za ono što mi doživljavamo. Mi nemamo stav. Jednostavno, ne znamo šta hoćemo i nismo spremni da se za to borimo. Znamo tu i tamo da se složimo oko nečega, ali kad dođemo do glasanja, onda je tu problem. A ne možete, mi smo i dobijali neke stvari za grad Niš, ali zahvaljujući individualnom snalaženju. Ali ne možete da vodite politiku jednog velikog grada na dosetku i na poznanstvima i prijateljstvima. Nikako. Znači, ovaj grad mora da zna šta mu je činiti, mora da ima svoje planove, da ima svoje stavove i ljude koje će da to štite. Gospodine Grozdanoviću, znam pouzdano da grad Novi Sad ima budžet 22 milijarde i koji se ispunjava sa nekih 98%. Niš ima desetak. Nema ni toliko. Nema ni toliko. A i to se puni sa 70%. Gde je ta razlika? Njih nema mnogo više nego nas. Čak šta, tu smo rekli. Pa očigledno je da oni znaju nešto što mi ne znamo. Ili su miljenici nekoga čiji mi nismo. Pa ne bih rekao da su miljenici, oni su jednostavno ljudi koji se bore za svoje interese. I imali smo situaciju da, kod nas se barem tako predstavlja, da se Vojvodina uvijek nešto bune, ali i onda se normalno okrene, što kaže jedan članak kada pitamo gde su novci, onda kažu, a ti si nacionalista, hoćeš da cepaš Srbiju. Ja mislim da i mi tako treba da radimo. Evo imali smo situaciju, recimo konkretno sa Demokratskom strankom, Bojan Pajtić je držao stranu Vojvodine i u prošlom mandatu kad su oni bili na vlasti, ali sad su sukobljene strane što se tiče Republike i parlamenta, odnosno pokrajinskog parlamenta, ali oni držao svoju stranu i oni uvijek imaju svoju priču i nikad se ne izbore za sve što traže, ali dobiju nešto. Mi ne dobijemo nikad ništa zbog toga što mi smo uvijek zadovoljni, mi uvijek ćutimo, mi čak u suštini, ako izvršimo 70% budžeta, mi time dokazujemo da mi ne znamo u stvari da rukovodimo novcem, jer je nemoguće da vi imate... Jeste glasali za budžet? Ne, do sada nikad nisam imao priliku da glasam za budžet, zbog toga što pod jedan nikad nisam bio na vlasti, pod dva nikad nisam bio zadovoljan takvim predloženim budžetom, jer smatram da je uvek bila mogućnost da se to može da se uradi bolje, a mi smo ove godine dokazali da ne umemo da pravimo budžet, jer smo više puta imali rebalans budžeta i Niška priča smatra da je za to najodgovorniji načelnik uprave za finansije, čiju smenu već tražimo par meseci, zbog toga što je on prvi čovek niških finansija, a on očigledno ne ume da barata novcem, čim dozvoljava da više puta u toku godine radimo neke stvari, presabiramo se, idemo levo, idemo desno i onda kad ne vidimo šta ćemo, onda ćemo da, ne znam, skraćemo festivale, da organizujemo neka opštenarodna veselja ili šta ti ja znam, kako bismo privukli novac, a u stvari to uopšte nije pravo rešenje. Gospodine Diniću, vaš komentar. Novi Sad 22 milijarde, Niš 7-8. Pa svi gradovi imaju transfere od Republike, imaju sobstvene prihode. Tu je razlika oko sobstvenih prihoda. Dakle, koliko radnika radi tamo, koliko firmi, prihodi od taksi, od poreza na doprinos i sve ono što pripada lokalnoj samoupravi. Ali ipak je mnogo velika razlika po glavi stanovnika. Jeste velika razlika, ali nezaposlenost u Nišu i Novom Sadu nije jednaka. Tamo ima mnogo radnika, mnogo više ljudi koji rade, mnogo je manja nezaposlenost i po tom osnovu, samo jedan od osnova. Zatim takse na privredna društva, nekoliko taksi ima tu, ima takse na zauzeće tog gradskog građevinskog zemljišta, ovih površina koje koriste ugostiteljske radnje i sve ostalo. Znači i visina tih taksi. Sve to određuje. Da li ste vi skloni da tim ljudima po nekim nižim taksama
obezbedite da funkcionišu, da rade, pa da ih imate mnogo više u tom nizu i na taj način obezbeđujete prihod, ili da idete sa taksama gore, kao što se to kod nas dešavalo. Mi smo samo u toku ove godine povećali te dažbine, pa smo imali na desetina što trafika, što malih radnji, da ljudi zatvaraju te radnje jer ne mogu da ispoštuju te. Tako da smo, mislim, sami nismo ušli u tu problematiku dovoljno da bi mogli da donosimo odluke, mislim, na vlast. A kad donesete jednu odluku pa imate negativne posljedice, to je onda već problem. S druge strane, njihova borba i to jedinstvo može za nas samo da bude jedna dobra škola. Mene nikad nisu nervirali Vojvođani kad jedinstveno nastupaju. Ja sam uvek hvalio to i govorio da od njih trebamo da učimo. Da li smo mi loši đaci? I ko treba da nam bude učitelj? Pa ja mislim da među nama ima onih koji bi mogli da nam bude učitelj, ali da mi ne umemo da ih prepoznamo i da uvek izaberemo nekog drugog. Ali mi smo dobri đaci i da nismo dobri đaci ne bi sad imali ministra financija. On je pravi primjer kako to funkcioniš. Koliko smo dobri đaci, ja živim ovako kako živim. Pa to što živimo tako kako živimo, to ne znači da smo loši đaci, ali na kraju krajeva život koji smo imali u proteklih nekoliko decenija došlo do toga da... Ali imali su ga i u Novom Sadu, isti taj život. Pa i oni su delili sudbinu Srbije, isto. Pa imali su... Ili su je manje delili, ja ne znam. Oni su uvek bili korak ispred nas i u onom periodu, ali smo mi onda... Ali hiperinflacija je bila i u Nišu i u Novom Sadu, isto. Pa jeste, ali nije isto kad u hiperinflaciju uđete sa punim džepom i sa polupraznim. A oni su čak uspeli da je u tom lancu nešto rade, da se izbore za nešto, da stvaraju, a mi smo samo trošili ono što smo imali, što je bilo polovina onoga što su oni već imali. I mi smo zaostajali svaki dan korak za njima i sad smo tu gde jesmo u odnosu na njih mnogo daleko. A mislim da smo mogli to drugačije. Gospodine Brzdanoviću, hoću da vas pitam, da li Republika Srbija istim očima gleda na sever i na jug? Pa mislim da ne gleda istim očima na sever i na jug, ali da smo delom... Da li mislite da je tu suština naše priče? Ne, suština je da smo i sami krivi zbog toga što ona ne gleda. Dete koje ne plače, majka ne uzima ruke. Tako da, ako mi ne tražimo ništa, ako smo dobri, ako ćutimo, uvek dolazimo kao poslednji na red i nećemo dobiti ništa zbog toga što ništa neće ostati, jer će se raspodeliti svima ostalima. I mi ne tražimo s druge strane od Beograda ono što hoćemo i onda oni normalno da neće da nam ništa daju, a pored toga su bahati sami po sebi i vole da uzmu i ono što nam pripada i ono što nam ne pripada. O tome zašto ne tražimo i da li treba da tražimo posle reklama, jer naši sponzori traže da se puste reklama. Reklama. Stambeno-poslovni kompleks Mozaik. Na najboljoj lokaciji u gradu prodaju se brzo useljivi stanovi različite strukture i kvadrature od 35 do 130 metara kvadratnih, građeni od najkvalitetnijih materijala. Na savršenoj lokaciji za život, za sve koji traže moderno stanovanje, savremeni dom i porodično okruženje, stambeno-poslovni kompleks Mozaik nudi stanove po ceni od 900 evra plus PDV od pouzdanog investitora. Uverite se sami, pozovite, dođite i izaberite vaš novi stan. Mozaik, vaša nova adresa. Intermedica Dr. Lović, Evropski centar za hipertenziju, interna medicina, kardiologija, reumatologija, ultrazvučna kolor Doppler diagnostika, test opterećenja, Holter EKG. Jedinstveno u Južnoj Srbiji, utvrđivanje uzroka povišenog krvnog pritiska i praćenje terapije. Jovana Ristića 20/2, telefon 062 21 77 00. Poliklinika Varnava na novoj adresi. Ulica Zelengorska 27A, Niš. Već 12 godina pružamo vam zdravstvene usluge iz oblasti interne medicine, pedijatrije, hirurgije i psihijatrije. Pozovite i zakažite svoj termin na naše nove telefone 018 4520 361 i 4520 362. Čekamo vas na novoj adresi. Poliklinika Varnava, mesto zdravlja. Besprekorno, nije Nemačko.
lepo izgleda. Nije italijansko. Dobro greje, a nije rakija. Alfa Plam Radnje. Odgovor iz studio Niške televizije, gosti Slaviša Dinić iz Koalicije za Niš i Miloš Grozdanović iz Niške priče. Tamo gde smo stali, gospodin Grozdanović reče, mi ne tražimo dovoljno, nismo drčni, a Republika nas ne gleda baš pravim očima. Da li se vi slažete sa tim? Pa slažem se, kad bi oni znali koliko bi nama malo godilo da posvete pažnje, oni bi to učinili. Međutim, vratit ću se na ono pitanje od maločas, da li Republika podjednako gleda na Novosađane, na Vojvođane i na nas. Na kraju krajeva na Šumadiju, na Kragujevčane. Pa nerealno je da očekujemo da gledaju podjednako, jer tamo nas ima mnogo malo. Tamo ima uglavnom od 250 poslanika, oko 120 je samo iz Beograda. Pa koliko iz Vojvodine, onda vidimo... A nas ima 12, 13. Gde smo mi. E, pa i tu je opet taj izborni zakon u pitanju, jer niti imaju sve opštine, svoje predstavnike, tamo što je opet žalosno, ove male i ne mogu da imaju, ali bi mogle u par mandata da zavisi od regiona da uklope, da imaju svog predstavnika ili da imaju nekog regionalnog. Ovako, sa ovim izbornim zakonom možete da imate 250 poslanika iz Beograda ili 61 odbornika iz opštine Medijana. To vam se na to svodi. I tu leži problem. Mi ne možemo mi na takav način da očekujemo da budemo podjednako zastupeni, podjednako tretirani i da neko misli o nama. Sigurno da ne možemo, niti imamo takvu snagu da i kad budemo jedinstveni neke stvari izdejstvujemo. Ali po nekom regionalnom principu, kad se steknu uslovi za to, a za to je opet političke opcije koje su na vlasti njima definitivno ne odgovara. Njima odgovaraju poslušni oni radnici koji će tamo glasati uvek kako stranci odgovara, bez obzira da li to njihovoj sredini odgovara ili ne. Ali moramo mi kao narod da krenemo u jednu akciju. Da li hoćete da kažete, gospodine Diniću, da su svi ovi članovi ovih velikih stranaka praktično poslušnici, klasični? Pa mogu da kažem da je jedan ogroman deo jeste. Ogroman deo jeste. To znam da boli i da teško je da priznaju, ali jeste tako. A da li možete da postanete nešto ako niste poslušnik svoje stranke? Pa, ako tako gledamo, nije moguće, ali ako ne promenimo to, onda ćemo da tonemo sve dublje i dublje. Znači, to je nešto što moramo da menjamo i moraju stručni ljudi da dođu na stručna mesta. Znači, politika može da bude na nekim političkim funkcijama, ali tamo gde je potrebna struka ne treba mešati politiku. Sve dok bude umešana politika, ići će nizbrdo. Gospodine Grozdanoviću, zašto pravi ljudi nisu na pravim mestima u zemlji Srbije? Pa to opet treba pitati i ove koji su... Pa pitam vas, vi se bavite politikom, ljudi. Bolje znate nego ja. Pa to je sad pitanje, da li mi bolje znamo od vas. Znate sigurno bolje. Jer odlučujete o nekim stvarima u kojima mi ne odlučujemo s Niške televizije. Imali bi problem ti stranački prvaci da dovedu nekog stručnjaka. Imamo mi u Nišu sjajne stručnjake. To je sine qua non cele priče. Da li smo mi nestručni ili šta je sa nama? Nažalost, hteli mi to da priznamo ili ne, ali pametni ljudi su se povukli. Sada, u ovo vreme kada su političke stranke preuzele sve u svoje ruke i ono što im je začiniti i ono što nije, ljudi se jednostavno povlače. A iz stranke jednostavno ne možete sve da okupite i načelnika jedne uprave, načelnika druge uprave, direktora jednog preduzeća i direktora drugog preduzeća, koliko direktora u javno-komunalnim preduzećima imamo kojima je to prvi posao. Da li je moguće uopšte, da li ta praksa postoji negde u svetu? Ja mislim da ne. Ili ako postoji, to je u nekim državama koje nije da spominjemo u ovoj emisiji večeras. Znači, kod toliko stručnih i proverenih ljudi i uspešnih biznismena, mi dođemo do nekog čoveka za kog nismo čuli,
pogotovo što ljudi na takvim mestima koji ne žive, nisu živeli u gradu Nišu, koji žive sa strane, a ovde vrše te funkcije. Mislim da je to nešto nedopustivo i da smo mi mnogo promašili i da ovaj, moramo mnogo toga da menjamo. Ali pre svega treba da priznamo gde smo pogrešili i da postignemo jedan konsenzus oko onoga šta nam je činiti. Da politika može do negde da ide, a od negde moraju političari da nađu najboljeg finansijera koji će da vodi upravu za financije, koji će znati kako da razdeli budžet, bez obzira da li pripada ili ne nekoj političkoj opciji, ali dobri stručnjaci uglavnom nisu članovi političkih partija. Gospodine Grozdanoviću, šta je to suštinski novo što nudi Niška priča? Pa Niška priča upravo nudi to da na stručno mesto dođu stručni ljudi. Nikome od nas nije u interesu da ukoliko budemo došli na vlast, sebe smestimo na neka mesta. Zbog toga, kao što sam rekao, niko od nas ne živi politike i nije nam to primarni cilj. Cilj je da se uradi nešto dobro za ovaj grad i da građani osete neki boljitak. Ono što je kao broj jedan kod nas jeste pravljenje nove uprave za kulturu, koje će se baviti samo kulturom i kulturnim radnicima, jer smatramo da je to u ovom trenutku jedan od velikih problema u ovom gradu. Imamo jednu preglomaznu upravu koja se bavi sa više stvari i gde ljudi ne mogu to da funkcionišu na pravi način, a činjenica je da ljudi koji se bave kulturom u ovom gradu nešto znače i u gradu i u Srbiji umeju to da rade. Meni će biti drago da ukoliko budem u prilici da... Lako ćemo mi kad dođemo do kulture, nego kultura je nadgradnja. Kako obezbediti pare za tu kulturu? Pa za kulturu se obezbeđuju pare na drugačiji način, ne ovako kao što su pojedini predložili, su to možda njihova lična shvatanja. Šta misli Niška priča? Kako obezbediti pare za kulturu? Pa otvaranje novih radnih mesta je jedini pravi način, jer se prava kultura ne treba da donosi novac. Mi smo imali tu jednu zamenu teza da se na kulturu i na kulturno događanje troše pare i da to treba skratiti i praviti neke druge stvari. Mi moramo na drugi način pronaći novac. Taj novac se pronalazi kroz privredu. U suštini potrebno je prvo da i sama vlada napravi bolji ambijent za privredu i za ulaganja. Evo sad ja, koliko pratim gospodin Radulović koji je ministar privrede, koji je recimo eto nestranačka ličnost, i tu sad vraćamo na onu priču, stručna ličnost, da političar ipak mora da stanu iza tih stručnih ličnosti. Meni se sviđa ono što recimo radi Aleksandar Vučić, doveo je nekoliko ljudi koji nisu bili politički aktivni, a koji su možda stručni u svojim poslovima, kao što je gospodin Radulović, gospodin Tasovac, gospodin Krstić. Potrebno je smanjiti doprinose. Sad skačemo s teme na temu. Skačemo malo, nije loše za knjiga. Nije loše ni za liniju. Naročito moj. Kakav je vaš stav oko dovođenja stranaca? Pa nemam ja nikakav... Kao stranaca mislite u vladu? Da, u vladu. Znate šta, ukoliko kod nas ne može da se pronađe stručnjak, nemam ništa protiv toga da se dovede neko sa strane. A mislite da kod nas nema stručnjaka baš, toliko da moramo nekog sa strane da ga vodimo? Pa znate šta, ili ih nema, ili su se sakrili, neće da izađu i da pokažu da znaju nešto da rade. Mi već godinama radimo, decenijama već radimo i ne postižemo nikakve rezultate. I ja kao čovjek koji s jedne strane dolazi iz privrede, nemam nikakav problem sa tim da neko dođe i pokaže nam nešto novo što mi recimo ne znamo ili nam ukaže na neke greške, jer u krajnjoj liniji ljudi treba da uče dok su živi, a niko se nauči ni rodinik, niko ne zna sve. Tako da nemam nikakav problem sa tim da neko sa strane, ko ume nešto da radi, dođe da nam pokaže kako se to radi. Šta je to novo što donosi Niška koalicija? Koalicija za Niš? Pa nije... Pitaću vas posle i za strance. Nije ništa novo, ali je sasvim prirodno da se zadržimo tu na lokalu sa potencijalima koje imamo i sa ljudima od struke. I to smo i pokazali u prethodnih nekoliko meseci, jer smo počeli svakog utorka da držimo redovne preskonferencije, da ukazujemo na problematiku u ovom gradu i da dajemo predloge za rešenje. Vi imate izgrađenu infrastrukturu skroz. Naravno, mi smo počeli da se konstituišemo. 4 opštinska odbora smo konstituisali, ostala još Niška Banja i to ćemo do kraja godine uraditi. Krenuli smo sa infrastrukturom i naniže sa mesnim odborima, dakle u svakoj mesnoj zajednici gde imamo više od 10 članova, formiramo i mesne ogranke. I na taj način pokušavamo da upravo iz te priče sa našim komšijama, iz tog suživota sa njima, problematika koja se iznedri
u jednom kvartu, jednoj mesnoj zajednici, da li gradskoj ili seoskoj, u jednoj stambenoj zgradi sa kućnim savetima razgovaramo i iniciramo te ideje i dajemo predloge. I nije ništa loše da prepišemo nešto iz komšiluka. Ako se nešto pozitivno dešava u Bugarskoj, u Makedoniji, u Hrvatskoj, u Sloveniji, zašto ne primeniti ta pozitivna iskustva? Imam pobratime iz tih država i republika i gradove koji su pobratimi. Zašto ne činiti nešto što je dobro? Tako da smo se skoncentrisali, kažem, eto, na grad Niš i naša ideja je da uz potencijale ljudske pre svega koje mi imamo, damo doprinos i vladajućoj strukturi sa konkretnim predlozima šta je... Trenutno ili u buduće? I, kad kažete vladajući, to znači da vi ne planirate da budete na vlasti? Pa ne, koalicija postoji u gradu i tu ništa nije nikakva tajna, ali mi kao opozicija nismo uskraćeni da dajemo predlog. I da, što kaže kolega Grozdanović, podržavamo, jesmo podržali nekoliko gradskih odluka koje jesu kvalitetne. I zašto? To nije sramota. Nismo glasali za budžet, nismo glasali za ono što nam se ne sviđa, kritikovali ono što nije dobro, to ćemo i u narednom periodu činiti, ali nećemo čekati da dođu sljedeći izbori da bi mi nešto što znamo kako treba da se uradi, da onda čekamo, jer ko zna, možda se na sljedećim izborima dogodi da opet ostane ista koalicija, da se nešto izmeni, da ne budemo deo te vlasti. Predložit ćemo onog trenutka kad imamo ceo koncept za rešenje jednog problema vladajućoj strukturi. Gospodine Tiniću, pomenuli ste izbore. Gospodine Grozdanoviću, upravo su u toku jedni izbori, prvi krug je završen, a to je na Kosovu, i oni su prošli, prvi krug je prošao tako kako je prošao. Da li mislite da taj prvi krug je pokazatelj neki i da li šalje neku poruku vladi Republike Srbije? Pa zavisi sa koje strane gledate. I zavisi ajmo globalno šta, da gledamo. Sa lokalne na globalno, baš smo krenuli da skačemo. Svakako... Pa rekao ste da to nije loše. Rekao sam da nije loše, ne treba preterivati. Ajde, dobro, nećemo da preterivati. Da se vlada Republike Srbije svakako shvatila šta imaju da kažu i jedni i drugi i treći. Mi smo, nažalost, ovo imali na ovim izborima s jedne strane Albance, a sa druge dve strane Srbe. Jedne Srbi i druge Srbe, jer obično kod nas to tako biva, dva Srbi na tri mišljenja. I ja mislim da vlada možda nije očekivala se desilo ono što se desilo, zašto se to desilo, to je pitanje za neke druge stvari, ali mi se čini da će nakon ovih izbora možda krenuti da se radi to malo drugačije i da se to pitanje rešava ovako ili onako, ali nekako da se rešava. Ima li neke poruke iz svih ovih događanja na Kosovu? Slaba izlaznost i ostale stvari. Pa dobro, slaba, generalno, desilo se ono o čemu smo znali i ranije. Evo da uprostim pitanje. Da li smo posle izbora na Kosovu i Metohiji mi ovdje u Srbiji bliži, dalji izborima ili sve isto? Republičkim izborima. Republičkim, da. Pa ja mislim da... I lokalnim, ajdemo. Pa ne, lokalnih mislim da smo daleko. Činjenica je da u Nišu, kako postoje više stranači, da su sve ove vlade izgurale svoje mandate i da nikad nismo imali vanredne izbore. A da, što se tiče republičkih, to već zavisi od nekih drugih stvari, od toga da li će određene stranke u vladi proceniti da je sada njima pravi trenutak da raspišu izbore i s druge strane možda da li će im dozvoliti da raspišu izbore. A mislim da direktno to, ovi izbori sad ne utiču na to da li će biti izbora ili neće ih biti. Nekako mi se više čini da, recimo, istraživanje javnog mnjenja, popularnost i izbori u Beogradu će više uticati na odluku da li da se raspišu republički izbori nego dešavanje na Kosovu. Gospodin Diriću. Pa radi se o kalkulacijama isključivo. Uvek su Srbi radili o kalkulacijama. Kad nema kontinuiteta po bilo kom pitanju, mislim da nije dobro. Tako je i sa Kosovom. Znači, mi smo menjali od vlade do vlade stav prema Kosovu, odnos. Ljudi su izgubili poverenje. Jedni rade na izlaznosti, drugi rade protiv toga. Iz te iste Srbije, dole su Srbi podeljeni po tom pitanju. Na severno i južno dim. Da. A pouku niti smo izvukli do sada, niti ćemo sada. I ja sam ubeđen i siguran sam u to. Znači, nema pouke. Oko lokalnih izbora se potpuno slažem sa kolegom. Kad su u pitanju republički, opet može da bude, a ne mora da znači. Mogu da budu na proleće, a
Znači, sve ovo što se događalo, da li ne šalje nikakvu poruku i ne utiče na... Ne, tu će čisto... Politička izborna gibanja u Republici Srbije. To je bilo pitanje, to je bio racij. Jedan kalkulantski odnos, da li treba ići ili ne, u zavisnosti od toga da li odgovara jednoj partiji ili ne, tako će se i dešavati. Znači, izbori su bili, trebaju da se čekaju drugi. Ukoliko padne vlada, eto, ovaj razlog za izbor. Ukoliko ne, zašto bi išli na izbore? Da bi jedna stranka osvojila sve ili da bi promenila koalicijone partnere. Treba biti korektan i raditi posao. Ne voditi sad onu drugu vrstu politike, nego rešavati problem. Republička vlada se rekonstruisala, gospodine Gvozdanoviću. A da li vi mislite da treba da se rekonstruiše i gradska vlada? Ja svakako mislim da treba. I da je potrebno da se tu neke stvari promene i da se napravi presek, kao što je napravljen u Republici, da se vidi ko je dobro radio za ovih godina i po dana, ko nije dobro radio, ko ima čime da se pohvali, ko nema, i na osnovu toga da se promene neki ljudi. Smatram da niko nije rođen u fotelji i da niko ne treba u njoj da umre, odnosno da direktno sa funkcijom u grobu. Ali mislim da to u ovom gradu možda ide malo sporije nego što sam iskreno očekivao, ja sam se nadao da će biti promjena, ali mislim da je tu opet problem naše inertnosti i da mi čekamo da nam neko kaže sad možete to da radite, umjesto da sami možda pokrenemo nešto i počnemo da menjamo, a možda ja što više mislim da bi možda i neki ljudi u Beogradu koji sada vode republičku vladu želeli da dobiju neki signal od ozdo da se nešto treba da se promeni, a ne da čekaju da sami kažu, jer ja mislim konkretno da neki ljudi vole da vidi inicijativu, pa bez obzira kakva ona bila. Šta vi mislite, gospodine Liniću, da li treba rekonstruisati gradsku vladu? Mislim da bi za sve nas bilo bolje da se izvrši rekonstrukcija. Jer kada podvučete crtu, onda vidite šta je realizovano, šta nije. Ko radi svoj posao kvalitetno, koji ne. Imamo oblasti u kojima se nije odmaklo ni pedalj, a ništa ne menjamo, pa evo skoro polovina mandata, nikakvih rezultata, a šteta ogromna. Ipak je Niš veliki grad i mislim da je neophodno izvršiti rekonstrukciju, ne da bi sad deo opozicije ušao u vlast, nego da se iz sopstvenih redova nađu adekvatni ljudi ili van stranačke ličnosti koji su profesionalci koji mogu da pokrenu te oblasti. S druge strane, ono što koalicija za Niš misli da je Niš preveli grad da bi neko od gradskih funkcionera i većnika ili direktora mogu da obavlja dva posla. Znači, to je vrlo ozbiljan posao kojom morate da se posvetite 24 sata dnevno ako želite da uradite kvalitetno ili da rešite neki problem. A mi imamo u vrhu gradske vlasti mnogo ljudi koji rade dva, odnosno tri posla. I kako na taj način da izađemo iz krize? Pa stanje u gradu govori o toj sposobnosti. Ne treba ništa dodati ili oduzeti. To ću da vas pitam. Moram prvo gospodina Grozdanovića da pitam. Što vas najviše nervira u gradu Nišu? Što me nervira? Da. Pa svašta me nervira, ali sa druge strane gledam da o tome ne govorim. Ja sam jedan od onih likova koji mnogo vole svoj grad i koji se trude da... To se vidi po majici. Da, po majici, između ostalog i po tome. Uvijek je pitanje za koga navijaš, kažem za Radnički. Dobro, ne to, nego za Zvezdu ili za Partizan. Ne, ja navijam za Radnički, ne zanima me na Zvezdu ni Partizan. Pa nerviraju me prljave ulice, nerviraju me sportski tereni, hale koje prokišnjavaju, koje primaju vodu, koje... Nervira me to što, recimo, u kulturi ne cvetaju ruže, malo pre ste me prekorili zbog kulture. Ja sam čovjek koji dolazi iz kulture, tako da moram da... Nisam vas prekorio. Da, pak ne, kao kultura je nešto što dolazi kasnije, zbog toga što uvek gledamo na to da kultura dolazi kasnije, zbog toga smo jednim delom i tu gde jesmo. Ali mislim da moramo da promenimo te stvari i mislim da moramo veći akcent da bacimo na mlade. Mladi u ovom gradu tavore već godinama. Kancelarija za mlade koja postoji ili ono nešto što se ranije zvalo Savez za mlade što je radio tu funkciju, nisu radili svoj posao kako treba. Mladi ljudi gledaju da što pre odu iz ovog grada, što je veoma loše, ne vide svoju budućnost u njemu i mislim da su to stvari na koje bi grad trebao da obrati pažnju, jer ukoliko nema mladosti, neće biti ni budućnosti. Rekao je to nekad neko. Šta vas nervira najviše u ovom gradu? Pa, da li mislite, izvinite samo, gospodine Grozdanoviću, da li mislite da je ovaj grad besperspektivan?
Ne, ja mislim da ovaj grad ima perspektivu i da ima potencijala. Ja verujem u ovaj grad i verujem u ove ljude ovde. Ja znam da mnogi ljudi možda i to ne veruju, ali mislim da ima među nama, krećem se svakog dana, srećem 1000 ljudi i znam da u ovom gradu ima ljudi koji mogu svako u svom segmentu, svako u svom poslu da pomognu i da povedu napred. Mislim da, nažalost, je najgore stanje u politici i da je politika kao reprezentant grada nešto najgore što Niš ima. Šta vas najviše nervira? Pa, neodgovornost i izgovori... Na svim nivoima? Pa na svim nivoima. Slobodno kažem na svim nivoima. I jedno što kaže kolega Rosdanović, Niš jeste perspektivan grad, ali grad gde se političari ne bave politikom, nego politikanstvom. I to je ogromna šteta. Na dnevnom nivou vi nemate jednu ozbiljnu izjavu, ozbiljan stav, promišljen, strateški plan neki. Sve se svodi na dnevnu onu politikansku kalkulaciju i to je ono što je strašno. A, nažalost, ceo grad i javno-komunalna preduzeća, politika se uvukla u sve i to je jedan veliki problem. Rezultati rada moraju da budu merilo za sve. Dok tako ne krenemo i imamo kraj godine, sumiramo rezultate, neko je negativno završio posao, prijatelju, doviđenja, vidimo se u nekom drugom filmu, dok tako ne krenemo da radimo i funkcionišemo, nema nama boljitka. Sve ostalo jeste izlečivo i ulice i trotoari i trgovi. Mislim da to može vrlo brzo da se dovede u red javno-komunalna preduzeća. Neko manje, neko više uspešno funkcionišu i rade, ali to je nešto što može za nedelju dana jednostavno da se stavi u funkciju na pravi način. Gospodine Grozdanoviću, gospodin Dinić je dotakao jedno vrlo interesantno pitanje koje se zove partokratija. Da li mislite da će jednog dana da je nestane na ovim prostorima? Pa u onom pravom smislu teško, uvijek ćemo mi imati partije jer nekako volimo to. A sa druge strane, mi nemamo tu, nažalost, tradiciju ili smo je prekinuli u kojoj su ličnosti i intelektualci bitni. Odrastamo već 70 godina, 70 generacija odraslo na priču da je partija ono što je najbitnije. Sad je, nekad je to bila jedna partija, pa su ljudi znali kom Bogu da se mole, sada ih ima koliko već mnogo i onda se čak i ljudi menjaju mišljenje. Nažalost, potrebno je promeniti svest ljudi da ne morate vi da se učlanite u političku partiju da biste uradili nešto u životu. A partije ne dozvoljavaju da se ta svest promeni zbog toga što oni nam upravo šalju sliku o tome da bez njih mi ne možemo da uradimo ništa. Tako da je to jedan začarani krug za koji će trebati godine i godine da se promeni, jer kao što kažem, više od 70 godina smo stasavali uz neku takvu priču, da mislim da je potrebno 70 godina da se otrgnemo od toga. Šta mislite o medijima u Srbiji? Evo, na samom smo kraju, moram i to da pitam. Gledate Farmu? Ne. To sve pitam. Ne. A kako tumačite činjenicu da niko neće da prizna da gleda tu Farmu, a ona je toliko profitabilna i isplativa? Pa isplatila je zbog poruka i zbog, pa jednostavno niti stižem, niti bih gledao i tu treba zauzeti neki stav, definitivno. Da li mislite da Niš treba da ima javni servis svoj? Ako Vojvodina ima... Naravno da, mi smo držali pres i na temu novih zakona kada su u pitanju mediji, tu nema dileme. Zašto bi mi i po tom osnovu bili građani drugog reda? I po tom osnovu. Zašto samo da se zadržimo na RTS-u i na radioteleviziji Vojvodine? Zašto ne i Niš i naš niški region da ima svoj servis? Zašto opet novac od pretplate svih nas i južno i severno od Beograda da ide za RTS i radioteleviziju Vojvodine, zašto ne ide i za radioteleviziju Niš ili Nišku televiziju? Gospodine Grozdanoviću, vi ste pisac, imate tu umetničku crtu i vrlo ste pozvani verovatno da odgovorite na ovo pitanje koje sam postavio i gospodinu Diniću. Šta mislite o medijskoj slici, kakvu poruku mi, svi mediji, šaljemo našem gledateljstvu? Pa tu se javlja isti problem kao i što se tiče partokratije. Nekada smo imali jednu televiziju koja je slala sliku kako jeste, to je bio RTS 90-ih i niko ništa drugo nije mogo da vidi osim u pojedinim gradovima gde je ta
mogućnost postojala, a sad imamo više tih televizija koje nam kreiraju svakodnevni život i, nažalost, sve izgleda tako kako izgleda. Naši mladi se ugledaju na ta lica koja se pojavljuju, koji su popularni, koji su preko noći zaradili ogroman novac, a niko se ne zna na koji način. To su ti kontroverzni biznismeni, sportisti sa većim brojem pojavljivanja u TV emisijama nego minuta provedenih na terenu. I to su te pevačice narodne muzike na koje naše mlade devojke žele da izgledaju. I to je ono što je pogrešno i mislim da u jednom trenutku čak i RTS ušao u celu tu trku sa tim komercijalnim televizijama i da je on počeo da prodaje taj trash program. A na lokalnom nivou? A na lokalnom nivou ja sam uvek voleo niške televizije zbog toga što su one bile nešto drugačije u odnosu na ono što imamo prilike da gledamo na Republici. Krivo mi je recimo što nikada ni jedna nije mogla da se vidi u Beogradu ili u Vojvodini i da ljudi vide da i ovde postoje nešto drugačije i da ovde postoje ljudi koji nešto rade. Svakako je da Niš treba da ima svoj regionalni servis, s jedne strane zbog toga što je to potrebna ovog ne samo grada, nego i ovog dela Srbije, jer svakog dana smo u prilici da gledamo i Beogradsku hroniku i vesti RTV Vojvodine. Zašto jedan dnevnik na RTS-u nedeljno ne bi bio recimo iz Niša, iz Kragujevca ili ne znam ja odakle iz drugih centara, ne samo svaki dan da bude prvi dnevnik iz Vojvodine. Ali mislim da će se do toga isto teško doći ukoliko ne budemo složni po tom pitanju. Do svih velikih stvari se teško dolazi, ali imamo još minut do kraja emisije. Ja moram da na kraju da vas pitam, u jednoj rečenici, šta po vama prvo treba uraditi ovde u Nišu da bi nama bilo bolje? Ovog trenutka, na primjer. Pa, mnogo stvari, nažalost, treba postići jedan konsenzus i kod pozicije, kod opozicije oko nekih stvari, da ne bude tog dnevnog trvenja i da ne bude za sve to kriv onaj pre nas. Znači sloga. Sloga. Sloga što je teško, ali bez te sloge definitivno posebno kod nas nema ničega. A vi, gospodine Gvozdanović, što? Ja moram da se složim s vama dvojicom, da je sloga potrebna. I evo, neki iz ovog studija izađe slika da su se tri Srbine za jednim stranom složilo oko nečega. Da. Složili smo se. Gospodine Diniću, gospodine Grozdanoviću, hvala vam najlepše na gostovanju. Ja vam u ime Niške televizije, u svoje lično ime, želim svu sreću. Hvala i vama na pozivu. Hvala vam još jednom. Dame i gospodo, gledali ste još jedne odgovore Niške televizije. Hvala vam na pažnji i zdravi bili.